U sobu najlepšu u kraju, gde se uči ono što i ptice znaju. Danas učimo da zaspimo, a ne zaspemo. Vidio! Jo! Jo! Johnny! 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 Jel znaš ti da je Noevo jaje veće od Noevog mozga? Ma sigurno da znam. Jau, Johnny, da li znaš da orao je ptica koja najduže živi na celom svetu? Ili, znaš ti da malo ućutiš dok pokušavam da zaspem? Ne kaže se da zaspem, nego da zaspim. Da zaspeš možeš nešto pesku. Da zaspeš možeš kolač sa šećerom. Možeš da zaspeš i od dosade dosadojena. Da zaspem mogu picu sa mnogo origana, a kad je smažem celu, tad zaspim usred dana. Jagode mogu zasuti kad pospem šećer žuti, al kad ovce brojim noću, tad da zaspim hoću. To jasno je ko dan, to treba da znaju svi. Kad neko pada u san, zaspe, već zaspi. To jasno je ko dan i to treba da znaju svi. Kad neko pada u san, ne zaspe, već zaspi. Da zaspeš možeš sebe pitanjima raznim, al onda ćeš da zaspiš tek kad glava se isprazni. Jagode mogu zasuti pospem šećer žuti, a kad ovce brojim noću, tad da zaspim hoću. To jasno je ko dan, to treba da znaju svi. Kad neko pada u san, ne zaspe, već zaspi. To jasno je ko dan, to treba da znaju svi. Kad neko pada u san, ne zaspe. Uopšte slušaš? Aleksa, znaš šta sam sanjao? Šta? Sanjao sam da mi je glava ko Noevo jaje. I da sam morao od 100 godina. Ma šta kažeš? Mm-hmm. Ti si mene, znači, slušao? Pa nisam valjda lud da zaspim usled tvog predavanja. Ha, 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 ha.